Ako si lav ili voliš nekog lava, ovo neće biti prijatno. Ovo nije klasičan astro video o samopouzdanju, harizmi i prirodnom vođi. Ovo je arhetip lava, njegova senka, njegova inflacija, njegov pad. Pričat ćemo o trenutku kada persona postane identitet, kada više ne znaš ko si bez tuđeg pogleda, kada ti neutralnost zvuči kao odbacivanje, kada zaboli više nego otvorena uvreda. Senka lava se ne bori za ljubav. Ona se bori za dokaz da ima težinu, za dokaz da je posebna, za dokaz da nije zamenljiva. I zato bliskost ne doživljava kao susret, nego kao test. Test lojalnosti, test divljenja, test centralnosti. Ali postoji i viši arhetip lava, onaj koji ne traži aplauz da bi znao ko je, onaj koji ne mora da ponižava da bi ostao veliki, onaj koji ume da bude centar bez pritiska, vođa bez drame, prisutan bez gladi. U ovom videu nećemo maziti ego. Gledat ćemo gde lav postaje inflacija, a gde postaje integrisan kralj. Gde traži potvrdu, a gde nosi dostojanstvo. I ako se prepoznaš, nemoj da se braniš. Posmatraj. Jer upravo tu počinje razlika između nižeg i višeg lava. Lav arhetip. Bliskost pod uslovima. Senka lava nema mnogo veze sa ponosom, kako se to obično banalno kaže. Ponos je samo društveno prihvatljiv naziv za nešto mnogo sirovije, instinktivnije i nervoznije. Ispod tog ponosa ne stoji dostojanstvo, nego glad. Ne glad za ljubavlju, nego glad za dokazom. Ne potreba da bude voljen, nego potreba da bude potvrđen. Kao da mu je potrebno da stalno dobija signal da postojanje ima težinu, da je on neko, da nije samo prolazna figura u tuđem kadru. To je važno odmah reći, jer lavova senka nije sentimentalna, ona nije romantična, ona je egzistencijalna. Njeno pitanje nije da li sam voljen, nego da li sam bitan. I to se ne vidi samo u odnosima, nego u cijeloj organizaciji ličnosti. U načinu na koji traži pažnju, u načinu na koji se uvredi na sitnicu, u načinu na koji doživljava neutralnost. Lav u senci često ne podnosi neutralno. Neutralno mu zvuči kao da mu je neko rekao ne važiš. Ironija je što spolja deluje samouvereno. I često jeste samouveren, ali tu postoji razlika između unutrašnjeg centra i spoljne kompenzacije. Jungovski rečeno, persona postaje preglomazna. Persona je maska, društvena uloga, način na koji se predstavljamo svetu. Kod lava u senci, ta maska se lepi za identitet. Ne postoji razmak između ja i slike o meni. A kada nema razmaka, svaka pukotina u slici postaje napad na postojanje. Zato je lavova senka toliko osetljiva na sitnice koje drugi ni ne registruju. Dovoljno je da tvoj ton bude mlak. Dovoljno je da ne pokažeš oduševljenje. Dovoljno je da kažeš ok umesto najbolji si. Dovoljno je da ne postaviš pitanje koje bi pokazalo interesovanje. Dovoljno je da ne primetiš novi detalj, da ne potvrdiš trud. To nisu gluposti, to je gorivo, to je hrana za sliku o sebi. I kada ta hrana izostane, aktivira se ono što lav najviše prezire, a to je osjećaj da je zamenljiv. Zamenljivost je ključ. U lavovoj senci zamenljivost nije samo nelagodna ideja, nego doživljaj nestanka. Kao da običan znači nepostojeći.
Kao da neprimećen znači izbrisan. I tu se otvara ono što mnogi ne razumeju. Lavova bahatost, njegova teatralnost, njegova potreba da bude centralan, često nisu znak viška samopouzdanja, nego znak toga da unutra postoji rupa koju pokušava da zatvori svetlom reflektora. Kada persona pukne, ispod nje često ne čeka nežna ranjivost iz self-help priča. Ispod čeka stid. Ne onaj površni stid koji se rešava izvinjenjem, nego ona vrsta stida koju ne umeš da izgovoriš, jer bi to značilo da si priznao da te nešto može povrediti. I pošto taj stid ne ume da se izgovori, on se pretvara u stav. Pretvara se u bahatost, prezir, kontrolu. Pretvara se u ne trpim gluposti, imam standarde, ne može svako do mene. U prevodu, stid se prerušava u nadmoć. U toj senci lav ne traži razumevanje, ne traži da ga vidiš kao čoveka. On traži priznanje, ali priznanje nema meru. To nije vidim te, nego uzdižem te. To nije kontakt, nego ceremonija. To nije ravnopravnost, nego hijerarhija. I kada ne radiš to dovoljno dobro, kada ne odigraš svoju ulogu u njegovoj predstavi, tada kreće mala, prljava matematika kazne. Senka funkcioniše prosto, gotovo detinje, ali opasno precizno. Ako ga vidiš, miran je. Ako ga ne vidiš, postaje opasan. To opasan ne mora da znači otvoreno agresivan. Opasan može biti sofisticirano. Opasan može biti kroz komentar koji je tehnički bezazlen, ali precizno pogađa gde boli. Opasan može biti kroz ignorisanje, kroz hladnoću, kroz distancu. Opasan može biti kroz to što će te usput spustiti, kao da ti testira kičmu, koliko ćeš se saviti da bi on ostao velik. E sad, da ovo ne ostane teorija, evo kako to izgleda u realnim mini scenarijima. Ne kao drama na filmu, nego kao sitni svakodnevni trenuci gde se senka prepoznaje. Zamisli da partner ima težak dan. Vrati se kući iscrpljen i kaže: samo mi treba sat vremena tišine. Zdrav lav će razumeti. Senka lava će to čuti kao odbijanje, kao nisam bitan. I umesto da kaže ok, odmori, on se povlači u hladnoću. Ne zato što mu treba mir, nego zato što kažnjava. Uđe u kuhinju, zalupi fioku, prođe pored tebe kao da ne postojiš. Odjednom je sve kratko, sve bez boje. Ti pitaš šta je? On kaže ništa. To ništa nije ništa. To je kazna distance. To je poruka: ako mi ne daš ono što mi treba, osjetit ćeš prazninu. Osjetit ćeš da nisi siguran uz mene. Ili scenario sa spuštanjem kroz humor. Ti pričaš nešto što ti je važno. Možda si ponosan na nešto što si uradio. I on ubaci komentar kroz smeh. Ma da, to je simpatično, ali vidjet ćemo koliko će trajati. Svi se smeju jer je rečeno kao šala, ali ti osjećaš gorčinu. Nije problem što je rekao jednu rečenicu. Problem je što je rečenica imala funkciju da vrati hijerarhiju na svoje mesto. Da kaže: nemoj da se previše širiš, nemoj da zablistaš previše, ovde postoji centar i taj centar sam ja. Ili scenario sa testom lojalnosti. Ti kažeš da ideš negde bez njega, sa prijateljicom, sa prijateljem, porodicom, kolegama. Zdrav odgovor bi bio: ok, lepo se provedi. Senka lava to doživljava kao gubitak kontrole. Prvo pitanje zvuči bezazleno. Ko sve ide?
onda drugo, a zašto baš tamo? Onda treće, a jel moraš baš danas? I na kraju, ako ostaneš pri svome, menja se energija i kaže nešto što zvuči kao princip. Meni je čudno da partneri tako funkcionišu. Ja sam drugačiji. U prevodu, test je propao. Nisi dokazao lojalnost i sada sledi kazna ili drama, nekad otvorena, nekad pasivna, ali uvek sa istom porukom. Tvoja autonomija je pretnja mojoj centralnosti. Ili scenario sa stvarnim pogledom umesto aplauza. Ti ga gledaš realno, bez idealizacije i kažeš mirno. Ovo što si rekao nije bilo u redu. Ne napadaš, ne vičeš, ne ponižavaš, samo registruješ. Za zdrav ego to je korekcija, a za senku lava to je skidanje krune. I tu se često dešava momentalni preokret. Umesto dijaloga dobijaš odbranu, preokret u napad ili teatralno povlačenje. Može da kaže, eto, opet ja ne valjam. Može da kaže, ti uvek tražiš dlaku u jajetu. Može da kaže, ti mene ne poštuješ. U prevodu neće se pričati o tome šta je uradio. Pričat će se o tome kako si ti pogrešno reagovao, jer je njemu opasno da ostane u situaciji gde nije iznad. Lav ume da bude bezobrazan na način koji spolja izgleda kao šarm. I tu je problem, jer ljudi često ne shvataju odmah šta se desilo. Komentar je izrečen kroz smeh, izrečen je kao ma šalim se, izrečen je kao ja sam samo direktan, izrečen je kao brinem za tebe, a u suštini to je merenje odnosa moći. To je pokušaj da se uspostavi ko je iznad, ko je centralan, ko određuje kriterijum, ko ima pravo da procenjuje drugoga. Naravno da će to nazvati standardom. Naravno da će reći da ne trpi gluposti. Ali suštinski često ne trpi ništa što ne hrani sliku o sebi, odnosno ego. I tu dolazimo do dela koji je najvažniji za razumevanje. Priznanje u ovoj senci nije nešto što se dobija samo po zasluzi. To je rupa bez dna. Danas je potreban aplauz, sutra su potrebne ovacije. Preko sutra treba da se svi organizuju oko njega. I kada ti to ne uradiš, postaješ problem. Projekcija je ovde ključni mehanizam. Projekcija znači da ono što ne mogu da podnesem u sebi, prebacujem na drugoga. U senci lava, projekcija je kućni ljubimac. Kad ga nešto zaboli iznutra, on to ne nosi. On to istrese napolje. Ti si ljubomoran. Ti si sitan. Ti si problem. Ti ne kapiraš. Ti si nezahvalan. Ti si nestabilan. Ti si taj koji kvari. Evo još jednog realnog scenarija projekcije. Ti kažeš, ne sviđa mi se kako si mi se obratio, a on odgovara, ti si preosetljiv. To je klasičan trik senke. I ne, ovo nema veze sa psihopatskom strukturom. Ne govori se o njegovom ponašanju, govori se o tvojoj reakciji. Ti kažeš, povredilo me je. On kaže, ti preuveličavaš. Ti kažeš, granica. On kaže, ti si dramatičan. U prevodu, njegova rana ostaje nedodirnuta, a tvoja realnost se minimizira, jer je njemu lakše da te učini problemom nego da prizna da ga je strah da nije dovoljno dobar. U toj senci postoji i velikodušnost. I to je važno, jer lav ume zaista da daje. Ume da bude zaštitnički nastrojen. Ume da bude topao. Ume da bude prisutan. Ali u mraku velikodušnost dolazi sa sitnim otrovom pamćenja. Daje i pamti. Daje i očekuje odanost čak i kada pretera. Daje i očekuje zaštitu od posledica. I evo kako to izgleda u praksi.
U svađi on izlači: a ja sam tebi sve dao. Ne govori o konkretnoj temi, ne govori o rečenici koju je rekao, ne govori o granici koju si postavio. On vadi račun i taj račun ima funkciju da te ućutka, da ti stvori krivicu, da ti pokaže da nemaš pravo na prigovor jer si dužnik. Ovo je ta otrovna verzija velikodušnosti koja od odnosa pravi sistem kontrole. Zato lav ume da bude magnet. Deluje kao snaga. Ljudi se lepe za tu energiju dok ne shvate da iza nje često stoji zavisnost. Zavisnost od pažnje, statusa, osjećaja nadmoći. Ne zato što je zao, nego zato što je preplašen na pogrešnim mestima. Preplašen da bude mali, običan, viđen bez filtera. Intimnost je mesto gde se ova senka razotkriva, jer intimnost je mesto gde nema pozornice. Intimnost donosi rutinu, granice, nesavršenost. Donosi trenutke kada nema prostora za nastup. I tamo gde nema nastupa, ostaje sirova nesigurnost koja ne zna da traži nežno, pa traži grubo. U ljubavi senka lava često kreće jako, toplo, prisutno, intenzivno. To nije nužno gluma, to je stvarna energija. Tada se osjeća sigurno. Partner je ogledalo koje radi, ali čim odnos postane realan, čim stignu granice, rutina i neslaganje, aktivira se panika. Strast može biti jaka i stvarna, ali često nosi dodatnu funkciju potvrde. Seks postaje test poželjnosti. Ne volim te, nego treba mi da me želiš da bih znao ko sam. I zato, kada je nesiguran, lav erotizuje kontrolu, posjedovanje, ljubomoru, intenzitet, dramu, bliskost kao nagrada, povlačenje kao kazna. Najintimniji trenutak je najopasniji kada partner priđe nežno, ravnopravno, bez idolizacije. Tada senka lava ostaje bez hrane. Tada mora da bude samo čovek. A to boli, jer čovek nije stalno poseban. Čovek nije stalno na tronu. Najtamnije mesto ove senke je paradoks. Traži ljubav bez uslova, ali postavlja uslove. Traži mir, ali proizvodi dramu kada je mir tišina bez reflektora. Jer tišina bez reflektora liči na nestanak. Ako ti ovo smeta, treba da smeta. Ne zato da bi se optuživalo, nego da bi se prepoznalo gde se ne živi iz srca, nego iz potrebe da se stalno bude potvrđen. Gde se ljubav ne prima, nego proverava. Gde se bliskost ne gradi, nego kontroliše. I sada jungovski okvir, ali kao mapa. Arhetip lava se najlakše čita kroz kralja i njegovu rodbinu, heroja i deteta. Kralj u zdravom obliku donosi toplinu, zaštitu, kreativnost, plemenitost. On je centar bez nasilja. On je vidljiv bez pritiska. On vodi bez ponižavanja. Problem nastaje kada arhetip preuzme volan i ego se naduva do tačke inflacije. Inflacija je trenutak kada ego počne da se ponaša kao da je isto što i arhetip. Kao da mu pripada tron, kao da mu pripada pažnja, kao da drugi treba da služe njegovom unutrašnjem nemiru. Tada persona izgleda besprekorno, ali u pozadini radi ranjeno dete u arhetipskoj odeći. Spolja stoji vladar, iznutra sedi strah da će biti preskočen. I zato granice bole, zato ravnopravnost deluje kao napad, zato običnost izaziva paniku. Individuacija ovde znači sići sa pozornice iznutra, prestati sa dokazivanjem, podneti običnost bez panike. Ne postati manji, nego postati stvarniji, jer zdrav kralj ne zavisi od aplauza. On postoji i kada je tišina.
On ume da primi pogled bez potrebe da bude uveličan. Senka lava se ne smiruje kada se napada. Smiruje se kada se prepozna, kada osoba sebi prizna ono što je dugo potiskivala. Ne bojim se da bude mali, bojim se da ne postojim. I tek tada bliskost prestaje da bude uslovljena, prestaje da bude ispit, prestaje da bude dokazivanje, postaje susret. A susret ne traži ceremoniju, ne traži reflektor, ne traži publiku, traži prisustvo. Ako vam je ovo bilo korisno, lajkujte video, pretplatite se i podelite ga sa nekim ko voli i psihologiju i astrologiju. Hvala na slušanju. Do sledećeg susreta ostanite radoznali i nežni prema sebi.